Šta je islam, evo šta. Paket, tu vam je obezbijedio humanitarni fond jednog portala, NUM, iz Švedske, tu su naši Bošnjaci koji se gore okupljaju. A neki dragi Allah nagradi i nek... Amin, ako Bog da. To je za vas i za još neke familije, mi smo pribavili namjenice da se malo pomognete sad u ovom. Pa dobro, ono što god dođe, Znam, u tebe je Hanuma dolazila ono... Jest u mene. Jer kako je ona sad? Pa kako kada? Lijekove mora piti na dnevnoj bazi, dok nešto malo se nasikira, belaj, eto. Šta će? Ima ova isto jedna kuća. Imaš bitno kao... Pa sam ja... Ne znam, računao sam da nećete moći gore u meni. Staži na auto pa, ako malo skratati ću ja. Malo lakša ako Bog da. Mi ćemo Hvala gledati vam da ste... koliko god mogućemo, znači da vam izađemo u susret, da vam dostavimo ovako neku pomoć. Pa, koliko god. Eto, malo lakša ako Bog da, hajde Allah. Allah monet. Dobro, nemoj tako. Za života svog vlada može reći da islam pripada, a Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu robu svom. A Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu robu svom.